Nisam hejter, još umrela, tu i sam. Čekajte, a jebao bi me, ali nemaš sa šta. Ne možete da me iznervirate nikako. Možeš ti da mi pokučiš kurac jedan golem. To sam ja. Milice, fuck off. Posle ovu pesmu idemo. Da počnu, nikada nije bilo jebeno lako raditi sa ljudima, to je veoma stresno. Svi izučavaju nove taktike i tehnike kako da dođu do što više mušterija, jer mušterija je uvek u pravu. Ali, šta ako vam kažem da sam našao stranicu koja je uspela da iskombinuje online prodaju, OnlyFans, Zvezde Granda, blog, Pornhub, humorističku seriju. Gde mi je fiskalna? Evo me go između noge, evo ovde, ne vidiš? Evo je, jel je vidiš sad dobro? Ide na Rat sa hejterima. Da ti donesem sve ovde i fiskalnu kasu ću da ti ugurnem u guzu da vidiš da kako kuca račun. Koja pritom ucenjuje ljude, preti im crnim listama i advokatima, vrši emotivnu manipulaciju. Šta, ne verujete mi? Predstavljam vam stranicu Dekoracija bašte i kuće. Dobrodošli na kanal Tango i Trash. Stranica je otvorena 26. decembra 2012. istog dana kad je meni rođendan. To smatram prstom sudbine. U početku je to bila obična stranica za prodaju, nešto tipa teleshop, kako ćete danas kupovati. Kupovat ćete iz vaše fotelje. Međutim, prodaja nije išla baš najbolje i morala je da smisli novu taktiku. Tada je otkrila da prodaje proizvod. U svakom videu su u prvom planu Baba Bowie. Nije to ništa novo, to koriste sve marketinške agencije. Ali otkrivanjem seksualizacije proizvoda nastaje ludnica. Od tada se broj pregleda u proseku povećao na preko 40.000 po videu. Kanal se podelio na njene fanove i na njene hejtere. I nastao je pravi rat. Pljušte komentari, pljušte pregledi. Moram samo da kažem da je ukupan zbir trusta mozgova na toj stranici ravan IQ prosečne cigle. Ali bar je smešno. Muški komentari. Radoslav, lepe s... Bio si se ti odavno izgleda mi srakiju. Steva kaže bomba, hvala ti Stevo. To sam bre, to sam ja. Seksi bomba, hvala ti puno. Dragutin, ekstra si mačkica, itd. Ajde mešaj, Marko. Ajde mešaj, Marko. Ajde mešaj, Marko. Marko dominira. Bolje da ljulja nego da žulja, da. Evo ga čovek Telegraf. Maco, ima velike svaka čas. Čika Jovice, čika Jovice. Bravo, mnogo si lepše, volim te puno. Nikola kaže volim te. Dobro Nikola, nemoj mnogo da me voliš, nisam ja baš toliko fina. A Milentija kaže, steši malo dupe više i stomak, završi osnovnu školu pa možeš biti dobra. Top, sve top, ja baš volim ovako da izgleda. Saša pita, a pošto su ti Baba Bowie. Ponovo Saša, Baba Bowie. što ti vrede, ali najbolje bi bilo da ne otvaraš usta. U zadrugu k***o, kaže Milomir, isto Milomir, i jebate Vučić. A jebao bi me, ali nemaš sa šta. A Izet kaže, ako neko misli da bi joj naudio, vara se i nemojte dno tražiti, neće te naći. Na šta li misli? Pokaži gaćice da vidimo koliko koštaju. Helo zdravo, treba tebi veliki. Baba Bowie. Ali hajro, vidi ovaj komentar. Tražim ja da se ženim, ali me neće niko. Ti bi meni štimala, vidim imaš lijepo vime. Vidim, imaš lepo vime. Jao, bre. Što pišu ko da pišu Telegram, brate. Ljudi su mnogo smešni, ja ne verujem. Ženski komentari. Mene boli glava strašno ceo dan i kičma. Ne znam, spojeno, šta da radim. Kraljice, ljubim vas. Zovi doktora, brate, šta piše stranici Dekoracija bašte i kuće. Da nemaju flamingo podmetači. Nado, mislim da flamingo nema podmetače. Nema flamingo podmetače. Ja 20 uplaćivam, kod nas pošta ne radi do srede. Bože, kad žena nema obraza i srama. Srce, sijaš kao dijamant. Shine bright like a diamond. Iščuravi me, dete. Vidimo šta hoće Svetlana. Kiki, jel možeš da mi zameniš usne za srce? Da mi zameniš usne za srce. Tebi treba plastični hirurg, a ne Dekoracija bašte i kuće. Jasmina kaže, može meni to za jaja. Jao, šta li je to za jaja? Ovo nam je super stiglo. Za jaja, da odvojite žumanac od belanac. Uhvatih ga konačno, Gordana. Koga bre? Ova se mora što pre liječit, hehehe. Bože me ti lijepi sačuvaj, Bože me ti lijepi sačuvaj, to je jedna reč. Milena, divna si, lepo radiš svoj posao, svako ko ti zavidi nek crkne. Pozdrav iz Štutgarda, inače Leskovčanka, a? Striptizeta. Nemoj da se pravite pametni kad niste. Giovanni, ćao mala. Gledaj ga Giovanni Versace.
Joj, bolesne žene, Bog ti pomogao i tebi. Sneža predlaže, Anči, molim te, sledeći live se skini u kupaći, nek umru dušmane. Baš sam sad htjela napisati ja, brate, i žene hoće da vide gole, nisu samo muškarci. Stevije te crane ruže meni. Šta je pesnik hteo reći? Zorica, tebe kad vidim krevetinu, muka mi od tebe. Smijem se kao svinja. Pa tebi ću jednu krivičnu prijavu, pa da vidim kako će se smeš. Kako će se smeš, ko kravica ili ko svinjica. Svaki zli komentar i ljubomora i zavist što niste na njezinom mjestu i ne posjedujete takvo samopouzdanje. Žena radi svoj posao i vidi se da ga dobro radi i da je srećna u svom tijelu i sa svojim životom, a vi patite dalje. Tako je bre Dubravka, tako je bre. Samo oštro. Ako je ovo dekoracija kuće... Jajne jedi kad je burek jeftin. A evo je i žena Telegram. Prelepe su imate li dukserice. Skapu jačom. Skapu jačom. Ostavite u komentaru ako znate šta su skapujače. Mene živo interesuje šta su. Ženska reklamira grudi i batkove. Možete i za batkove da ostavite u komentaru šta je. Reklama nameštenih sisa koje kad skinem litkuve padaju dole. Ove žene jadne li ste jadne. Jebi ga. Fun fact. Onaj muž izgledaju kao neki mafijaši iz crtanog filma. I pošto je otkrila da magična formula radi, rešila je šta? Da u video ubaci i svoje ćerke. Evo i Tinče, a njoj fali li nešto? A na Tinče moje fali li nešto? Malo da se utegnem i to je to. Fali ti, Mislim da je to zakonski kažnjivo. Najveći rat je međutim nastao između nje i neke Milice. Da nešto ne štima otkrio sam na postu koji je objavila u kome traži radnike za svoju kuću. I poruke koje je Milica ostavila. Gde si sisata, Milice, tu sam. Još napisali traže radnike, ali iz Jagodine. Niko iz zle neće za njih da radi, jer ih znaju. Bolje da beže od njih. Bežite ljudi, nikako s njima u nikakav dio. I tu kreću advokati. Advokat Dragana. Idi bre, čuvaj ovce, mani ženu da radi svoj posao. Milica odgovara svima. Ajde pali bre, ti imaš prijave i prijave, a sad ćeš još da dobiš. Krenulo žestoko, bačo, a? Nek se raspitaju po solidarnost ko si i šta si, koliko si žene pokrala koje su radile kod tebe. Pa za mene mogu i da se raspitaju, za tebe neće ni da pitaju. Milice, ili se isključi ili ćeš da odgovaraš? Odmah da me tužiš, odmah. Jupi, lopovke! Za lopovke i ovo zna se da ide. Prosleđujem sve mom advokatu pa se ti tamo raspravlja i kaži šta imaš, dokaži šta sam te ukrala. Odmah, draga moja Andrijana, da me tužiš. Rešila si u Požarevac da zaglaviš. Neću u Požarevac da idem, nije ti se želja ispunila, sa tim sam završila. Ima ga Bog. Neću više da se spustam na tvoj nivo. Sve prosleđujem advokatu i zna se da će da završi. Na radno mesto maltretiraš, ometaš, prozivaš. Evo je Andrijana, ja sam sve screenshotovala i šaljem ti. Veća kazna za uznemiravanje na radnom mestu i duševni bol nego za udarac. O, deri! Mnogo me je uplašilo prošli put. Ma ona otvara non stop, pratim je ja, ona samo izmenja slike, izmenja sve na svaki pola sat i to ću da dokažem. Kad bi vam pokazala kako izgleda i jao, čuvaj Bože. Ti me i ne znaš šta lupetaš. Alo, jel čuješ sebe ženo? Smešno. Nemam ja vreme da se zanosim s tobom. Ja sam poslovna žena. Već sam je jedanput prijavljivala, policija je išla kod nje i ona to zna. Rekli su još jedanput ako mi nešto napiše, neće dobro da prođem. Kad si bre slala policiju? Sve ćeš da platiš, vidjet ću. Pa vi li mislite sa mnom će izađete na kraj? Hvala na pretnji, završit ću. Jupi, snimila sam te. Ja nikome ne pretim, nego se meni ovde preti. Ja nikom ne pretim, ja samo kažem šta ću da uradim. Čeka na penal, Milica. Sad, como, da vidimo ko će koga da tuži. Milice, fuck off. Usne boje vina, ostaće ti bez karmina. Epic rap battles of history! Ne plašim se od nikog. Fuck off, fuck off. Da se zanosiš pa bude. Fuck off. Ljubim vas sve puno, hvala na velikoj podršci. Znam da me volite, znam da me podržavate. Stigle su lale. Nisam mogao da izdržim. Morao sam da joj pustim poruku i da je pitam da me obuči taktikama i tehnikama koje ona koristi u prodaji. Do kraja ovog videa nismo dobili odgovor na moje pitanje. Iskreno ne mislim da je ova žena loša ili zla. U očima se vidi da je poštena, na kraju krajeva našla je način da zaradi, poštujem njen hustle. Osim toga, ima više pregleda i lajkova od mene, što govori samo jedno. Share, like, subscribe i komentari. Dobro bre, ali vidiš da snimam. I da pokažem da zaista tako mislim, rešio sam da zapratim njenu Instagram, YouTube i Facebook stranicu. Ne mislim ništa loše o ženi. Ono što bih hteo da kažem je generalno svima nam treba malo više strpljenja, malo više ljubavi i obzirnosti prema drugima. Da bre ljudi, sve je okej, nije smak sveta.
Dajte malo da se podržimo međusobno, dosta nam je valjda svega ovog. Ako vam se video dopao, eto, ostavite like, subscribeujte se, ostavite komentare. Nadam se da ste uživali, nadam se da ste se smejali. Imajte lep dan i do sledećeg videa. Ćozdrav! Srećan Uskrs svima!